Dragi pančevci, veliki pozdrav za vas, za udruženje Humana Ona i manifestaciju Go For It. Nažalost, nisam u prilici da budem sa vama, ali uputit ću vam ovaj pozdrav u promociji zdravog života, sportskog duha, kulture i spajanja sa prirodom. To je prelipa manifestacija i zaista mi je iskreno jako žao što neću biti sa vama, ali obzirom da je pripala čast da otvorim manifestaciju, ja ću je proglasiti otvorenom. Želim vam da se jako lepo provedete i vidimo se negde u sledećem vremenu. Go for it!